igrača, on je igrač. Dobro, tempo, nastavi, nastavi tempo! Pa evo, super, ja sam prezadovoljan. Došao sam u najveći klub na Balkanu, tako da što se toga tiče, ja sam srećan da sam ovde i normalno zbog trenera koji je insistirao da dolazim, tako da ja mislim da će biti dobro. Ne, ja sam spreman, ovako možda još dan, dva da se adaptujem i mogu lagano da krenem sa ekipom. Normalno jesam čuo za dosta od njih, a jesam igrao s nekim ovom Ognjen Mudrinski, on je bio u Nacionalu tada u Portugalu, a je bio još mlad pa je bio u juniorima, tako da ga znam. Tako da, ma mislim da će se brzo upoznat, nije problem.